Dobar dan. Moje ime je Jelena Zagorčić i po struci sam magistar slikarstva. Bavim se slikanjem. Ja ću vam predavati likovno ove školske godine. Naša prva lekcija je šta je umetnost. Na pitanje šta je umetnost postoji više odgovora. Zato što pojam umetnosti se menjao kroz istoriju i ne postoji jasna definicija. Dakle, nije isto umetnost danas i u bilo koje drugo vreme. Zapravo, svako vreme ima svoju umetnost i teško nam je uopšte da razumemo neko umetničko delo ako ne razumemo vreme u kojem je to delo nastajalo. Za antičke grčke mislioce Platona i Aristotela umetnost je mimezis ili oponašanje stvarnosti, a u 19. veku su smatrali da je umetnost subjektivna slika objektivne stvarnosti, a neki teoretičari i danas govore da je to potpuno nova stvarnost sama za sebe, odnosno praksa delatnosti i da je Eiffelov toranj, na primjer, ili bilo koje drugo umetničko delo potpuno sama za sebe realnost. Postoji neka osnovna podela umetnosti. Dakle, delimo ih na prostorne i na vremenske. Prostorne su one umetnosti koje se nalaze u prostoru i koje možemo videti celinu odjednom, a vremenske umetnosti su one koje posmatramo kroz vreme i prvo sagledavamo detalje i da bismo tek na kraju dobili utisak o celini. I kao što već možete da pretpostavite, koje su prostorne umetnosti? Dakle, slikarstvo, vajarstvo i arhitektura se nalaze u prostoru, a vremenske umetnosti su književnost, muzika, film, dramske umetnosti. Jedna od glavnih osobina umetničkog dela jeste univerzalnost. Šta to znači? To znači da umetničko delo, odnosno umetnost, prevazilazi sve razlike među ljudima, odnosi se na sve ljude. Dakle, prevazilazi prvo vremenske razlike. Ako je nešto bilo umetnost u praistoriji, to je vredno kao umetnost i danas i zauvek. Isto tako prostorne razlike. Ako je nešto vredno kao umetnost na jednom kraju sveta, bit će vredno i na drugom kraju sveta. Verske, nacionalne, rasne i sve druge razlike među ljudima. Umetnost je jedna humana ljudska delatnost, zato što kreativnost je uvek dobra. Dakle, mi imamo dve istorije koje se dešavaju na ovom svetu. Jedna je istorija ratova, a druga je istorija umetnosti, istorija destrukcije i istorija kreativnosti, koje su međusobno povezane i često zavisne jedna od druge. Ali meni je svakako lepša i zanimljivija ova druga, kojom se i mi bavimo. Postoje neke smernice koje mogu da nam pomognu da razlikujemo da li je neko delo umetničko ili nije. Za početak, hajde da vidimo od kojih to slojeva se sastoji svako umetničko delo. Imamo uvek temu, to je jedan sloj, i od teme ne zavisi da li je neko delo umetničko ili nije. Tema može da bude bilo šta, može da bude religiozna, može da bude mitološka,
Može da bude portret, mrtva priroda, pejzaž, može da bude apstraktna tema. U svakom slučaju, izbor teme ne određuje da li je neko delo umetničko ili nije. Zatim imamo formu, broj 2. Šta je forma? Forma je način izražavanja. Dakle, možemo da kažemo da se neki umetnik izražava u formi skulpture, a neki drugi kroz muziku, isto tako u okviru slikarstva. Dakle, imamo različite forme, na primjer forma apstrakcije ili impresionistički ili tako dalje. Uglavnom, ni od forme nikako ne zavisi da li je neko delo umetničko ili nije. Šta bi bila, recimo, forma jednog školskog časa? To je nekada bilo da čas traje 45 minuta, da se događa u školi, da nastavnik upiše čas, da učenici slušaju ili pišu. Ali sada nam se forma potpuno promenila, evo učimo na daljinu i ipak smo sačuvali suštinu. Dakle, kad bismo mi svi spavali na tom školskom času, da li bismo mogli da kažemo da smo imali čas? Pa ne bismo, zato što je suština izgubljena. Dakle, suština je bitna, uvek bitna i najbitnija. Zato nemojte da budete formalisti i uvek kritikujte nedostatke forme ako vidite pogotovo da ometa neku suštinu koja bi trebalo da bude uvek najbitnija. Takođe imamo treći sloj, a to je ideja. Od originalnosti ideje zapravo zavisi da li je neko umetničko delo zaista vredno kao umetnost. Ajde da pogledamo na primerima. Recimo, zašto je toliko interesantna Mona Liza koju je uradio Leonardo da Vinci u dobe renesanse? U to vreme nije postojao fotoaparat, nije postojao nikada realizam u slikarstvu pre renesanse, nikada takva iluzija prostora na ravnoj površini. U skulpturi je mnogo lakše postići iluziju zato što je skulptura oblik u prostoru i samo sunce, odnosno svetlost mu daje i senku i dimenziju. U slikarstvu se sve to mora postići iluzijom. I onda je jedan portret kao što je Mona Liza izgledao jako šokantno, da kažem, kao da će da progovori, kao da je živ, ako imamo na umu da nikada ranije nije bilo tog realizma, osim u skulpturi. Setite se, da li ste nekada videli kako izgledaju egipatske slike, koliko su stilizovane i više liče na pismo. Pa onda kod starih Grka opet imamo jedno stilizovano slikarstvo pored jednog velikog nivoa realizma u skulpturi i tako dalje. Dakle, tek u doba renesanse umetnici su naučili kako da na ravnoj površini naprave dubinu prostora, kako da stvore iluziju. Recimo, imamo jednog čuvenog umetnika 20. veka, to je Marcel Duchamp, koji je reprodukciji Leonardove Mona Lize nacrtao brkove i napisao dole 5 slova koja, kada se pročitaju na francuskom, znače nepristojnu igru reči. U 20. veku je bilo originalno da se umetnici bune protiv kulturnih vrednosti zato što su postali svesni da žive u društvu večitih ratova i odlučili su da kulturne vrednosti jednog takvog društva ne vrede i da se protiv njih treba buniti, jer su smatrali da su ti ratovi rezultat tih kulturnih vrednosti. Pa i tako da su zbog toga dadaisti ismevali sve vrednosti, zalagali se za zatvaranje muzeja, izvodili poeziju koja nema smisla i uglavnom
u to vreme, dakle, bio originalan taj nihilizam i sarkazam i ismevanje do tadašnjih kulturnih vrednosti. Imamo recimo Jacksona Pollocka, američkog slikara koji je prosipao boje po platnu, ali jako je bitno kad je on to radio i da li je ikad iko to radio pre njega i tačno u kom trenutku se to dogodilo. Dakle, to se dogodilo posle Drugog svetskog rata, nakon što je bačena atomska bomba na Hirošimu i Nagasaki, i umetnici su, tačnije Jackson Pollock među prvima, rešili da jednostavno nije pošteno raditi bilo šta drugo i da treba materija da dođe u prvi plan na račun duha. Dakle, te boje na platnu su čista materija i pravac kojem on pripada zove se apstraktni ekspresionizam ili informel. Jedno od najpoznatijih imena danas je svakako Banksy. O njemu pričam. On je napravio jednu sliku u moru odozgo, fotografiju 12 žutih leševa u vodi kao ljudske figure, zapravo sa onim žutim prslukom za spasavanje. 12 žutih zvezdica na plavoj pozadini, znak za Evropsku uniju. Evropska unija je, dakle, skup zemalja koje bi trebalo da poštuju ljudska prava. Tek nakon Drugog svetskog rata donete su univerzalne deklaracije o ljudskim pravima, koje su donete zbog genocida koji se desio u Drugom svetskom ratu, da se nikada ne bi ponovilo tako nešto. Ali opet teorija i praksa, dakle, događalo se to da gomila ljudi pogine i udavi se u moru, bežeći od rata u svojoj zemlji i idući ka tim zemljama gde se poštuju ljudska prava, ali nažalost ne uspevajući da stignu dotle, a čak i oni koji bi stigli, mnogi ne uspevajući da ostvare ta svoja prava. Tako da Banksy nam baca u oči šta se tu dešava i koliko smo se udaljili opet od teorije, odnosno onoga što bi trebao da bude nekakav ideal, a to je da se poštuju univerzalna ljudska prava, i prakse gde se to ne poštuje i nije takva situacija.